ništa nije uradio. Plavi, ništa nije uradio. Je stvarno leđena ovaj na njega. Ali ovaj ništa nije radio. Ovo je vuko akciju svo vreme. Njegov rizik je samo za to god plavi. Čovjek ga nije ni kontrolisati kad se pali, ok? Ja potpisujem. Ne blokiraj, crveni, gore glava. Okay. Good. Stop.